Ona važi za jednu od najvoljenijih domaćih glumica. Jo, što se Đole razmrežio. Sad će još da traži da se posle emisije potpiše na podlakticu, već vidi. I ovde negde. I onda će preko da istetovira sve to. I tebi bi tražio autogram kada bi napunila 3 MTS dvorane Una, ali to se nikada neće desiti. Otkud znaš? Pa se okrećemo njoj i njenom ludačkom uspehu. Kako sama kaže, ova predstava nije za one sa slabim srcem, jakim predrasudama i nepogrešivim stavovima. Ovo je za hrabre duše, spremne da se nasmeju u lice izazovima i kažu šta me opet snađe? Pa sve najbolje, naravno. Ogromno nam je zadovoljstvo što je na našu preudobnu i preskupu fotelju napokon sela Anđelka Stević-Žugić. Dobro nam došla. Evo, možeš ovde ovako, znaš, slušaj, samo ako se dogovorimo da nećeš da me precrtavaš. Da. I ne daj Bože, ono dumre, znaš ono? Da. Ne važi više. Ali trebamo malo duže podlaktice za ta dva prezime. Pa ne, ovde ime, ovde prezime. Pa onda ovako da... Da ti iskompletiram. Da, to. Da li misliš da meni kasno da napunim 3 arene? Ja nekako mislim da možda još imam fore. Ja sam toliko puta žalala... Da, 3 MTS dvorane, izvini, ja sam već krenula na ovu... Prijovićka, tu nisam ja. Mala Prija nije mogla da dođe, ali umjesto nje je kineska Prija, ova za MTS dvoranu. Večera za vas. Šta ću nam pevati? Novi kompakt i CD je izašao. Ne, nije to bre svaka čast svim tim ljudima. Znaš, htjela sam vama za ovu najavu da letim bezbroj puta, naravno. Prvo, najvoljenija glumica, jao, znaš to kad neko, mislim, kako... A mi te gotivimo stvarno. Svi kad kažeš Anđelka, svi budu fuzano, jao, Anđelka, ti nemaš taj utisak. Nemam taj utisak i stalno mislim da jao, nemaj neko da dođe da me stvarno upozna, ljudi će, znaš, ono, srušit će se iluzija, razumeš? Ja stalno imam strah da će neko da uđe, znaš, ono, da ugasi svetlo ili da upali i da kaže, ljudi, ove prevarne, mi te molim da se da vas ova žena obmanjuje i ove MTS će da ustane da kažu, no, jako izvinite, stvarno, nije mi nije lično. Znači, nisi se nadala uopšte ove 3 dvorane? Pa dobro, ne to, to je drugo. Baš na putu ka vama pričam nešto o natalna karta i to. Naravno, ne razumem se uopšte, nego tako sam povatala 2-3 stvari. I sad kao, ja sam škorpija jarac, kao, znaš, ovo je pragmatično, ovo je ambiciozan, ovo svi guraju, idemo. I ja znam da mogu da, kao, imam utisak, ja ću sad ovu planinu da pomerim, znaš. Ali mi je mesec u vagi i onda, ali da li da gurnem lijevo, da li desno, deću, znaš, onda se, onako šizofreno prilično ovo to bude. Tako da, ja znam da ću da gurnem, ali kako će 100 ljudi da dođe, ne znam. Razumeš, eto, to je. Odakle ti ideja za ovaj show, eto, koliko si njega pogurala, eto, prvi pa sad evo i drugi. Pa zapravo je stvar krenula iz želje da se bavim svojim poslom, bilo kako, jer to, kad gledamo svi te reprize, znači tako onda svi imamo neki subjektivni osjećaj, kao objektivni osjećaj da, kao se, ne, subjektivni osjećaj da kao taj čovjek snima mano, ono, da li ovaj čovjek ikada ulazi u kuću, razumeš. A u stvari, u realnosti, objektivno gledano, ti nemaš toliko posla i dođe moment kad sediš i čekaš taj posao, znaš. Tako da ja, da ne bi sačekala opet neku prestupnu godinu da se obrne kolo sreće, da Suzana Mančić izvuče neku lopticu ili ko već izvlače to iz bubnja, ne znam. Ja sam onda osela da samo i sebi nađem posao i... Škorpija jarac je tu odradila svoj. Škorpija jarac su uleteli da bome i tako smo pomislili da to, pošto je malo teža sam sebi daš ulogu u filmu ili u seriji, jel treba okupiti te silne ljude na setu mesecima, malo skuplja priča, onda smo se odlučili sam se odlučila da to bude predstava. Onda sam pomislila ko bi hteo sa mnom da radi baš, što bi se neko hteo sa mnom da radi od glumaca, znaš, nekih tih dobrih glumaca i tako, koji imaju posla. Uglavnom to što imaju posla su dobri, jel? I onda kao mi je Gane Peciko, inače čovjek s kojim ovu predstavu radim, koji je moj koproducent i menadžer i tako, mi je rekao, sama, šta će ti bilo ko, znaš? Kao sama, a? Ma ja. I dok se ti tu povataš da li to ima smisla ili ne, ko će da dođe to što da gleda, ti si već debelo ruke u testo ubacio i onda, znaš, sad ajde da umesimo već neke kiflice Majka Lukacima. E, u fokusu je i ta večita tema razvod. Sa kojima se sve to predrasudama, da kažemo, žena, posebno u kasnim 30-im, što jeste negde tema ove tvoje predstave, bori posle razvoda? Šta je to? Znaš što, zapravo ti imaš borbe sa samim sobom. Ja, makar ja mislim nekako,
koliko god da si bio za razvod ili da te možda zateko razvod, mislim, ko je povukao to prvu, što se kaže, prvi korak, ali ti onda treba da se nekako snađeš u tom novom svom životu. Mislim, čak i ako se radoš što je tako, ipak treba da se snađeš malo u tome. Znaš, ono, sada živiš sam, pa drugačije je, pa sve je to nekako novo oko tebe. Međutim, zapravo mislim da najveći problem u tim očekivanjima okoline u odnosu na tebe i tvoj život i zapravo naše želje da zadovoljimo sva ta očekivanja svih tih ljudi okolo, makar sam ja ono bila ono školski primer toga. Znaš, ono, prvo roditelji ili familija i tako porodice, tako oni su svi naravno užasno nesrećni što se to desilo. Kakvi god da su problemi i usput, koliko shvatam, uvek je bolje ostati tu gde jesi. Da, čuti, trpi. Tako je, tu si bio, gde sad, šta talasaš, mislim. Ajde, ti misliš da je negde bolje, da će sad neko da bude bolji, a šta misliš da si ti laka, odnosno, mislim to kao da si... Čuti, pusti, prođe će ga pa i... Da si ti uvek fina, da bome i tebe treba neko da trpi, znaš, i tako u krug. A onda kad to nekako probiješ i kažeš, e, ja ću ipak ovako kud sam naumila, onda ta neka okolina koja je navijačka u tom smislu, a ne ona baš bliska tvoja koja te poznaje, idu, ono, prosto moraš da im odgovaraš na svakakve pitanja. Pa zašto? Pa da se opravdaš? Pa da li je dovoljan to razlog? Pa nekako da se potrudiš da oni kažu, a, ipak to, e, onda dobro. Znaš, kao oni imaju sve neke svoje te... merila, i da li je to u redu i legitimno ili nije, tako je. A onda, Bože, kako nemaš već nekog, mislim, a? Pa šta si se od prilike razvodila ako nisi već u sledećem... U sledećoj vezi, odnosno da, u sledećoj priči. Eto, to su sve neke stvari, naravno, sad sve uz šalu i pošalicu, tako se i trudimo da u našoj predstavi bude. Ja sam konkretno mama, i imam sina koji je u momentu kad sam se ja recimo razvela imao 7 godina, pa naravno to bila prva i poslednja tema o kojoj sam ja lično najviše mislila. Kao kako s detetom kroz sve to, koja je jedna velika odgovornost, što se kaže nije smak sveta, svi smo živi i zdravi, ali opet su to velike neke tektonske promene i treba misliti i na ta mala bića. Eto, tako da... Svašta se tu... I tu, ono što bi rekao Bane, pecikozama sama, bre! Gane, kažemo, ja, ajmo, idemo, da. A čekaj, reci mi, kako se vežba to nošenje sa mišljenjem okoline? Kako si ti to pregurala? Pa, zapravo, ja sam time počela se bavim i pre nego što sam se razvela. Bavila sam se time da ne moraju svi da budu oko mene zadovoljni mnome. Da ne mora svakom da se dopadnem. Malo tu, mislim, to je i navika nekako iz okoline, verovatno iz sredine u kojoj si odrastao, iz porodice i šta ja znam. Pa onda se prenese kroz konkretno moj posao i je to kao komedija, pa voljena, pa draga uloga, pa eto, ona je tako fina, pa nikad ništa. Znaš, i onda odjednom... I onda tako sam se nekako samo sebe navikla da mi je baš lepo kad se tako svima sve sviđa. Kad su svi u fazonu, Anđa, ona je, znaš. Mislim, u tom nekom, da kažem, osrednjem, znaš, svuda je neki prosek taman kako treba. Ni dovoljno ružan, ni dovoljno lepa, ni dovoljno zgodan, ni dovoljno nezgodan, ni dovoljno fina. Znaš, ne štrči, nigde sve je... Ne talasa mnogo, sve je fino i ti onda malo ustalasaš nešto tu i onda to onako bude za tebe samog prvo kao, sad će neko misliti da sam ja kriva, da ja nisam, da sam se ja zanela, da sam se ja ponela, da sam se ja promenila. Razumeš, na primjer, te tako neke stvari čudne. Na kraju, kad mi je mama jednom prilikom rekla, promenila si se. Meni je to bilo kao da, znaš, ono, kofa ladne vode. Mislim, baš onako sam to osetila kao neku, onako, da to nije dobro što sam se promenila. A onda sam s jedne distance, kako mi je to ostalo urezano, znaš, vratila na tu repliku i onda sam samo i sebi rekla, a posle i njoj, adresirala, jesam i hvala Bogu da je tako. Jer zamisli da sam ostala ista, neokrnjena, kao pre 15 godina, vjerojatno na neki period na koji ona misli, ili 20, kao da sam ostala takva, kao da je moguće da nekog, sva ta iskustva koja se desila umeđu vremenu, i majčinstvo, i brak, i posao, i svi ti susreti sa mnogim ljudima, da me baš
Ni malo ne promene. Ni malo ne promene. Pa kao, to ne bi bilo u redu, jel? A ovo je nekako da. U redu. Ajmo malo onda još o glavnoj junakinji. Ona je neko ko se oslanja na svoje drugarice, na mamu, baku, ti si sada to i pomenjala negde, i na astrološkinju, i na psihološkinju. Pa ko je tvoj oslanac u tim nekim teškim situacijama i koliko ima tebe zapravo u ovim likovima? Znaš da, mi to zovemo stručni štab. Mm-hmm. I kao neka reprezentacija, znaš, ljudi koji savjetuju na klupa. Ovi su na klupi i savjetuju koga izvodimo na teren, kako je taktika, šta radimo i tako dalje. I umem, kao verovatno, pretpostavljam i većina žena, ne znam, mislim da su muškarci, nisu tako u tome... Detaljni i hrabri, kao mi. Pametni. Izgovori. I toliko prelepi. A to je neka razbibriga u stvari. Znaš, mi žene krenemo to, astrolog, numerolog i tako dalje, dok ovo prčkaš malo, zanimljivo ti je. Malo se time kao neko razbibrigom baviš. Dok ti neko ne kaže nešto što krene malo da ti tu kao ušlo je, znaš, i malo burgija, pa ti ga smiriš, ono, opet burgija, pa ti pozveš drugog da viš da ti potvrdi ovo što ti ovaj rekao. Znaš, i onda sve vreme traži da ti potvrdi ili da pobije to od čega bežiš ili ka čemu težiš, u stvari možda potajno. Što znaš i želiš. Što znaš i želiš, samo ti treba nečija potvrda. I onda, naravno, to mi žene delimo sa najboljim prijateljicama, jel, uzduž i popreko. Mi mislimo kao muškarci vole to, kao masne lovačke priče. Ma kak? Pa to dok žena kad krene da priča o detaljima, ne do ti Bog, razumeš? To je ono baš do detalja. Baš sam pričala s nekim drugarima koji su iz fazona. Ja kad vidim da su kod moje žene kao prijateljice, ja tačno znam da su ušli već u moju fioku, znaš, ispegla majicu, umijem se. To ne samo se okrene i izađe, znaš, da makar nije prisutan tim pogledima i tako. Tako da, tako i moja joka, odnosno igrali smo se s tim zapravo stereotipima koji su uvek nekako dobro tle za humor i za komediju, da se igramo s tim opštim mestima i da ukazujemo na njih onako malo prstom u oko. Tako je, da bi malo shvatili da zapravo treba pustimo čoveka da sam prođe kroz taj svoj proces i da kad traži pomoć mu budemo tu kao to. Ne mora baš vreća za boks, ali može neko rame za plakanje ili neko da odsluša neku tužnu priču. I da ga pustimo da on sam nađe svoj put. Joka moja se susreće i sa psihološkinjom svojom. Eto, to je nešto što mi smo se naravno opet šalili na temu svega toga, ali u mom životu užasno važan segment psihoterapija, da, kao neki razvojni put, mislim, apsolutno. A čekaj, evo, ti igraš sve te likove i koliko je to izazovno? Je li to sad baš teško? Pa što ne znam što da ti kažem, lepo je. Zapravo, da sad ne lažemo ljude, da ne znam, ne steknu stvari neki pogrešan utisak, to je monodrama, znači ja sam sama na sceni i na sceni igram pripovedača koji vama, publici, tu priču priča iz, tako, ja, iz ličnog ugla, pa se onda malo kao pitam za drugaricu, malo se preusmeri ka Jovanki i igram Jovanku koju se sve to dešava. A svi ti likove kojima pričamo, ja ih takođe igram, ali su oni snimljeni i oni su na tom video bimu, odnosno na tom projektoru i ja sa njima komuniciram sa scene. Znači, oni su u tom smislu živi, ne puštamo mi kao neki odeljak iz nečega, nego ja s njima takođe komuniciram i igram. I isto sam ih sve igrala. Bilo je nerealno sprovesti da baš sve to bude na sceni, tako je, ne bi moglo. Ali i to je ono, ja sam spojila zapravo i tu svoju takođe veliku ljubav, a to je snimanje. To je ipak ono, možda malo više ono vodu koju ja slobodnije plivam, ajde da tako kažem, u kojoj se slobodnije osjećam. I volim to kad je to filmska maska, kad je sve. I naravno da nađem te karaktere i kako govore i kako se ponašaju i kako pričaju. Ali u sve te olakšavajuće okolnosti.
Evo, nekako javnost, imam utisak da te doživljava kao komičarku, ali ti si se i tekako dobro dokazala i u drugim ulogama i pokazala si negde i širinu svog talenta. Ovde prevashodno govorimo o filmu i o seriji Jedini izlaz. Koliko tebi prija to malo da izađeš i da napraviš ono otklon malo od humora, da promeniš malo kontekst u kome se pojavljuješ i da si u nekim drugim ulogama? Da, pa verujem da kao i svakom čoveku, znaš, ono, lepo ti da se osjećaš negde komotno i dobro, ali ajde kao možemo još nešto. Kao i vama, verovatno je drugačije kad ovde sedne, ne znam, glumac ili kad vam dođe neki doktor ili kad dođe, ne znam sad ko već se može dođe. Znaš, kao prosto nekako i ti se malo preusmeriš odnosu i prilagodiš odnosu na to. A glumci vole da su pred izazovima, da su pred tim poligonima, kako da ih zovem, i da, i da izlazimo iz te komforne zone. I mislim da čak si glumci mnogo više vole to i žele to i streme ka tome, nego kao onome, kao što kažu, ubace tu fioku i ti iz tog svog cepaš stalno sve isto. A to je ova neka hiperprodukcija sad. Jel te to interesuje u bilo kom obliku sad, kad govoriš o štampanju jednog te istog? Kako gledaš na te stvari? Pa znaš šta, ja generalno se radujem da posla ima za svakoga. Meni je to drago, jer ako je već neko dozvolio da postoji toliko akademija, na primjer, konkretno ove gdje se studira gluma i režija, onda bi bilo greota da postoji jedna produkcija i jedna televizija koja proizvodi jednu seriju dve godine ili već, ne znam ja. Na tom nivou mi je drago što je bio period, plašim se da je već za nama, te hiperprodukcije. I na kraju krajeva, mislim, i ne možete da razaznate šta je dobro i šta loše ako postoji samo jedno. Onda nemamo s čim da poredimo. I na kraju krajeva, ono što je isto važno, a to je kilometraža, kao taj trening u svakom poslu, tako i u tom našem. Zaista to iskustvo čini svoje, ne bi li ti u sledećem bio još bolji, pa još bolji, video šta nije bilo dobro i tako dalje. Ja to podržavam. Naravno, bilo bi lepo da ima i ovog drugog, da nije samo snimaj brzo, snimaj jako, snimaj odmah, snimaj sada, snimaj sve, snimaj za juče i odmah sutra emituj i tako dalje. Bilo bi lepo da ima isto toliko i ovog drugog, ali nisam sigurna ni da je to negde u nekim mnogo bogatijim zemljama drugačije. Mnogo. Verovatno jeste, ali ne je preterano. A jel očekuješ međunarodni uspeh kao sa onom prethodnom dramom? Ju, prepade me. Međunarodni uspeh, vi znate nešto što ja ne znam. Kao u politici si. Da, pa očekujem. Pregovori ovi. Pa, znaš šta, mislim, očekujem da nam da neku priliku da odemo. To će naravno zavisiti od interesovanja. Interesovanje zavisi od toga kako im se mi predstavimo u ovom međuvremenu sada. I s druge strane, šta sam to u međuvremenu radila, da li je to ljude odbilo ili ih je zadržalo, ih je privuklo još više. Pa se ja tako u tom smislu trudim da baš da razmislim šta će prihvatiti od poslova. S druge strane, nekad treba raditi posao i zato što ideš na neki posao, nekad je novac u pitanju, a nekad baš se sve poklopi, pa kao nije stvarni novce, ničega, želim ovo da radim sa tobom ili s tobom ili zbog ovoga. I izazov je kao jedini izlaz, na primer, kao nešto novo. Nebitno je ni da će neko gledati, ni da će biti novca, bitno je da ja probam da vidim da li to mogu i umem, da. Ili je scenarij divan da hoću da budem u tome, svakako. I tako da ja se trudim da kao ne prihvatam tek tako stvari poslovno u nadi da publici neće to dosaditi ili da ne kažu da je ove iskače iz frižidera. Znaš to kako pričamo svi iz paštete, odakle već iskačemo. Karis Džinović. Da, dobro. Nisam baš imala nameru s tim da uporedim, ali ajde. Da trudim se, znaš, jer nekad ko ti pomisliš da i ta reklama, na primjer, koju jasno nam je kao zašto bi neko odbio reklamu, ako je sve fino, dobro i tome slično, ali kao i to može nekad da bude ljudima kao, jao, daj, čoveče, da. Eto, sad tu treba pipavo igrati tu igru da bi krajnje, evo recimo kad ja hoću da odem sada negde, da neko ne kaže daj dosta nam je nje više ili jao, radile je to, to nije bilo dobro, nećemo da idemo da je gledamo. Ljudi naravno pamte, znaš, sve te stvari i onda
neku ukupnu sliku stiču. Tako da, eto, vidjet ćemo kako se... Dosta si ti to sve temeljno nekako postavila, da. No, to astrologija, da. Da, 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 100% je astrologija, nemam drugo objašnjenje. Pa vi recite datume, samo mi treba tačno ovo sve da vam kažem šta i kako. Da, u jednu sam imao loše iskustvo, tako da, ja se ne vraćam ka tome, da, da, da. Ali hvala ti, Anđelka. Eto, Anđelku gledajte u njenoj predstavi. Također možete gledati na Insider televiziji u seriji Jedini izlaz. Imate svuda koji ispaštete da iskađeš ovdje kod nas. E, eto, ko bi rekao. E, hvala ti mnogo. Hvala, ljudi. Hvala, Anđu.